Dobro jutro svima. Razlog za ovom, za moj izgled se pobrinulo lepo spavanje. A i to što trenutno idem na snimanje, pa su me malo razmazili. I ja se čak ni ne češljam, kao što vidite, jer odem tamo da me srede. Dakle, ovih dana 3 puta nedeljno snimam Ludu noć. Počelo je Luda narodna noć. Tamo je sve glamur i fenomenalno, ako ste gledali, mogli ste da vidite. Od jutra ja nisam tako glamurozna, zato što sam trčala za Neom kod lekara, zato što je imala dijareju u petak. E, onda smo išli kod doktorke, onda sam je odvela u vrtić, ustala u 7, pre toga spremila Đuru Rosu, Đuri spremila doručak, ispratila njih u školu i sad ja idem na snimanje. Moram da kažem da sam toliko srećna, zato što radim sa ljudima sa kojima radim, svi su toliko divni, kolege su mi fenomenalne, ali moram isto da kažem da i ljudi sa kojima radim, koji ćete videti kasnije, znači šminker, frizer, stilista, mislim da su napravili čudo od mene. Čudo. Mislim, ja ne znam, ja ne mogu sebe da prepoznam koliko, ne mislim sad ja sam lepotica, prelepa, la la la, nego mislim da su odlično odradili posao. I evo, pokazat ću vam posle kako to izgleda. Znači, dan kreće. Vidimo se. Ovo je moja Sneža Neža Sneki. Kod mene Žeža. napravi mačku Žeža. Koliko ti treba da me napraviš od ovog? Čekaj prvo da te pogledam. Jeste loše stanje. Mnogo. Ali može se popravi. Pa, može. Sneža inače radi i kao zubar u slobodno vreme, plastični hirurg. E, dobro, a ja ću danas probati, ovo. Glow up, to ću da se namažem cela, ima da potrošim celu paklu i mislila sam ovu oko, ova bela, Blooms, i ima ova sa šljokicama. Aha, varaš me, a? Ja sam mislila sam ti ja omiljena. Aha, ćeš da kažeš čao mojim pratiocima. Lajkujte, šerujte, subscribeujte. O, bravo, bravo, to ću da stavim kao. Znači, tvoje srce Najviše. sada pripada drugoj. Tvoje Kosi. srce pripada tebi, a energija mi je bukvalno na ulici. Okej. Izvini, kad će ona da ustane sa stolice? Marija. Vidi ovako. Trpim Kristinu, trpim Kosjerinu. Sad još i ovu Milicu da trpim u tvom životu. Stvarno nema smisla, mnogo si me povredio. Znači, sad moraš da mi napraviš najljepšu frizuru na svetu, ti oprostim ovu prevaru. No stres. Okej. No stres. Da vidim šta ja nosim. Opa! Odlično ti stoji. Srce moje! Poslije imaš ovu haljinu za monahinje što nosi Milica. A jel? Jo. Jo. Mrdni se, Milice. Inače, on ne, Ja nežnica sam jedna nježan. duša, Pa da. ali dobro. Prelepo je Srđane. Napravi od mene princezu. Woohoo! Ovo je finalizovano, samo još bočica inteze da se stavi na moju glavu. I ja sam spremna za snimanje, bar što se tiče gospodina Veljića. Ako pratite moj Instagram, ovo je mesto sa savršenim svetlom, ovo je majstor fotografije, stylinga, svega, bog svega. Uhu, frajeru, je li bre, koliko ti treba da od nas, žena, običnih smrtnica, napraviš boginje? Pa kada radim sa tobom, treba mi 10 minuta. Jo, laskavče jedan. E, ovo je najšarmantniji proizvođač surutke zemlje Srbije. Čekaj, da surutka stvarno pomaže. Jeste, kako nije zdrava A zašto, šta, zašto je zdrava? Regeneracija jetre, disanih organa, stara Znači, redukcija, ako može... masa, hrana, piće, sve, trigliceridi, kolesterol, vretenasta struktura mišićne mase. Konkurencija u ovoj emisiji, ova mala, slatka. Laže, Marija, sve što vam kaže. Mi se mnogo volimo, mi nismo konkurencija. Pošto snimam sve kolege, ovo mi je najdraži kolega i najbolji je frajer u ekipi, moram da kažem. Pa, jel možeš nešto da, neku poruku mojim ženama Smile though your heart is aching, smile even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you get by. If you smile Ima through još. your... Idite, gledajte Jokera u bioskopu. E, pa Buca nije prirodno tako zgodan, njega moraju da ušiju. Pa,
šta ćemo, kako je to? Vidi koja je to lepota. Dragi moji, ja sam Voki Kostić. I želeo bih, draga moja Marija. Da? Ovo je toliko šarma. Vi se bavite i trudnicama. Savent. Da, ona uvek sve ispriča, tako da ja nemam šta da dodam. Iđeš posao. Mnogo mi je drago što ste i danas na ovom našem seminaru za trudnice sa nama. Šta radiš to? Da poslužiš. Poslom ne mogu ovako da stavim. Da poslužiš? Gasi to kao. Znetite ovo za one moj stup. A, boka mi zgodna si, osmi mesec, lepo izgledaš, lepo. Dobro, vodu piješ. Mokasinice su tu, lepo su. Što su mi se izvrnule na odtežinu? Stavimo u... Što si Insta hoćete? Jelena je rekla da svi koji dođu moraju da se slikaju sa Insta frame-om. E, ovo je lekar o kojem smo pričali u prethodnom videu. Stjepanović Stojanović. Naš dobro poznati lekar Milan i pogreši prezime. Muka. Ma ne, sve okej. Okay. Dobro naš dobar prijatelj. Naš dobar prijatelj, to je rekla. To, pa kao dobro nama poznat. Za kog smo se vidjeli? Za kog smo se vidjeli? Prezime mu nisam zapastila. Hladno i nesrdačno najavim. Ajde, ja ću da snimam. Jao, kao da imaš oreol iznad glave. Pravi si, anđeo. Može li ovde da se ubaci neka muzika? Da li će montažer moći ovde da ubaci neku muziku ispod ove mile slike? Hoćeš moći? I kaži mi, jel svi moraju da se slikaju u ovom Insta frame-u našem? Bukvalno sam poterala ljude da se fotkaju u frame-u. Kako si ih poterala? Evo, slikajte se, popusti se se malo. Popustite se malo. Tako, popustite se. I onda su njih dvoje stali jako sladak par, jedan muž i žena. Isto su čak obučeni. Jako lepa slika, da čekam da vidim slike. A znaš što mi je Kristina rekla? Da mi zabranjuje da ja više biram slike za postove na Instagramu. Ja bih izabrala ovaj par, mnogo su slatki. E, a znaš šta mi je rekla? Da ja kao ubacim sve slike u neki program Bad Photo. Izbaci 10 najgorih i ja okačim tih 10. Ma dobro, ono to. Iz najbolje. Frizurom danas. Rizično. Je li to tvoja prirodna riđa ili... Rekla sam pa da joga, sam danas sve rizičnog snim. Izgleda. Zašto? Pa vidi me. Čupavila meni si baš tebe. Lepa. Ako uzmem u obzir da ja imam ljubicu, frizuru. Ljubica. Uzmi ove salate. Ok. Ova njena faca će biti jasna kada malo proširimo kadar. Nema više dišta. Šta u ovoj me ima? Jeste probali? Ova jabuka je. Probali smo, ali nema više, Jelena. Ovo bez mesa? Jeste. Sa sirom je. Sigurno? Da. Nikad ne zna. Sada ćemo slušati predavanje o matičnim ćelijama. Ispred svih stem sela ćemo se obratiti. Milan je mene tokom nekoliko ovih naših seminara ubedio, on i tim, da ostavimo ovaj put matične ćelije.
A pričat ću vam o toga i moj doktor Zečić, čiji je ovaj predavanje, naravno preko veze ovde, ovaj, posle. Tako da, mi smo se odlučili najviše zato što se 100% leči leukemija. Daj Bože da ih nikad ne zatražimo, ali ono što doktor zaboravlja na svakom našem seminaru, a to je da sam ja isto saznala na sastanku, a ne na seminaru, da mi imamo i popust svi koji smo ovde danas, je li tako? Tako je, tako je. Tako da ćete to na kraju. To mi ću na kraju tu i koleginica. Evo, ja ću svoj popust tebi da dam, ne treba mi više. Dva, tri. Tri, to mi je već oko 400. Doktore, izvolite, nam se da ste se sad ukrepili. Izvinjam. Ćao ljudi, evo i mene u ovom vlogu, malo da vam se javim, da vam kažem šta to radimo, zašto nas nema. Kao što vidite, ovo nije naš renoviran stan i dalje smo kod mame na Novom Beogradu. Ako nekom treba odličan izvođač radova, tu sam da ga preporučim. Bane završio sve u roku, ono što mi sad čekamo, mislim, sve nove stvari za kupatilo, stolarija i tako da Bane sada, što bi rekli popularno, čekića kod nas u stanu i bukvalno ovako kreći drugu ruku. Moram da vas demantujem, Bane završio sve u roku od 28 dana, tako da kome treba neka mi piše na Instagram, daću Banetov broj koji je u procesu renoviranja ovde u Beogradu. Ja sada idem i ne znam ni zašto sam pristala, slikam za Hello. Imam sigurno jedno 20 kila više i verujte mi, ne želim se uopšte zato što mislim neću skinuti, znam da ću skinuti, nego mi je strašno teško da hodam i počelo je svašta nešto da me boli. Ne znam ko ovo gleda pa se ne želim, znam da nisu samo žene, tako da mi je poprilično naporno. Ivan me jutro si isfenirao i kosu sam, kao što vidite, odsekla, neću ići jedno 6 mjeseci kod frizera ovaj, kad se porodim. Sama sam se šminkala, nešto me mrzelo i da zakažem šminkanje, iskreno da vam kažem. Ako ne bude zanimljivo, neću vam ni snimati. Ono što je moj plan, jeste da izguram ceo termin. Trenutno, za 5 dana ulazim u 9. mjesec. I iako je Zečević rekao da bi trebalo me porodi 15. novembra, mislim da to ne dolazi u obzir jer je tad retrogradni Merkur. Tako da se nadam, držite mi palčeve, da izdržim i da uđem u 41. a to je tačno 23. novembar. Ali dobro, družit ćemo se još do tada, daću sve od sebe da se družimo. Taman ti je. Tako vas ti je. Stavi šešir. Cijel dan smo crvene. Pa možda i da nas. E, izvinite, mi smo kupile, kako za ovo, tripod? Tripod. Sad čutim u kameru. I tako sad vi ne vidite naš tripod, ali ja vidim. I neizmjerno sam tužna, dok žuto lišće, žuti, pada. Već ja. Ćao ljudi, opet ja od kad imam ovaj tripod osjećam se potpuno drugačije, ali i dalje mislim da ne umem uopšte da ga koristim. Htjela sam da vam objavim svečano da je danas je ponedjeljak 28. oktobar i idem na svoj posljednji event kao mama samo jednog deteta i potpuno se povlačim. Htjela sam da vas pitam da li biste voljele da pogledate možda. Mislila sam da sa Marijom u stvari odem u kupovinu, da uzem onaj spisak šta sve treba za porodilište, da vidim šta imam prvo za porodilište, što ne moram da kupim, šta sve treba i da prođemo prosto kroz to, ali ne znam da li ćemo stići ovdje da prođemo i za spisak šta vam treba ono, za novorođenu bebu. Mislim da on ima nekih 150 stavki, mi već imamo video o tome, ali mislim da neću stići jer ne znam da li ću stići da se preselim jer Stolar i dalje nije napravio tehnički nacrt i od njega mi zavisi i moja selidba. Htela sam samo da vam pokažem šta sam novo uzela. Ja mislim da ovo već nekoliko mjeseci stoji u Zari, ali sad sam otišla da uzmem još jednu haljinu, čisto da ne idem u istim haljinama stalno. Imam ih sad, prebrala sam 6 i to je to, tako da je ovo još jedna ona haljina, ogromna, široka. To sam uzela i jako sam srećna što sam uspela da ne oteknem toliko i u Fratelli Rossetti sam kupila čizme koje sam
htela godinu dana. Ali pošto imam široke kukove, sve ove čizme, sad ću vam pokazati, su meni stajale čudno. Jer su bile skroz uz nogu, one kao vojničke. I sve koje sam ikada probala su mi nešto bile mnogo uzane i onda moji kukovi nekako dođu jako čudni. Ove su mi savršene. Nemam sad outfit za to, možda u videu sa Marom, ako budete želeli da ga snimamo. Ih obujem i super mi je što mogu da ih obujem, što mi uopšte nisu male, ne stežu me, a broj je 39. Mada se meni noga jeste povećala za pola broja posle Tarinog rođenja, što je normalno zbog kila. Tako da sam uzela njih i baš sam, moram priznati, presrećena, baš sam ih tražila. Pa sigurno jedno godinu dana, da mi ono odgovaraju baš, baš. Ono što sam isto, napravila sam haos u Sephori. Mrzi me da vam objašnjavam, ja sam kriva, ali ja sam valjda trudna pa mi se oprašta. U svakom slučaju nisam mogla da uzmem Ritual of Sakura, jer nisu imali kremu za telo, pa sam morala da se zadovoljim ovim drugim Ritual of Karma. Lepše je Rituals of Sakura, to moram da priznam. Probala sam jedno i drugo, evo 24 sata već i lepše ono belo. I ono što je divno, vi ovo gledate baš na dan kad je Halloween, Tara ima, kao i sva vaša deca, naravno maskimbal u vrtiću. I onda su one i baka otišle do Lindexa i videle su ovo, kupile su ovo. U stvari, htjela su da kupe ovo, onda su im Lindexu rekli, pa joj, imate 50% popusta na drugu stvar, onda su oni rekli, šta da kupimo, su li haljine, onda je naravno baka, umjesto da kupi samo šešir, jer haljine imamo, kupila i šešir i haljinicu za Halloween i kupila joj je ovaj preslatki kao šal ili šta je ovaj, kao neki pareal, šta god, znači, slikaću je, sigurno ću staviti na story, jedva čekam da je skockam. To bi bilo to, ja krećem u Lili, Mara ne može danas da dođe na event jer snima. Ja večeras u 19:30 posle eventa idem kod Zečevića i bit će mi to prvi pregled, mislim sa CTG-om. I onda ćemo saznati koji je to dan kada mi je zakazan carski. Držite mi palčeve, mada vi opet gledate kad je sve rešeno, da izguram do kraja termina. Sada je 3 sata, mislim da bi trebalo da krenem što pre. Nadam se da vas nisam ugnjavila i sa ovim eventom ćemo završiti ovaj vlog. Onda se vidimo kad sve bude okej. Dene i ja smo poranile. Da, da smo prve. Tako, i samo da vam kažem da do 10. novembra imate popust na sve proizvode. Nego dobijete poklon uz određene proizvode, sad ćemo vam reći i to. Prostite na mom trudničkom mozgu, opet nisam zapamtila. Izvolite. Čekaj. Imate bilo koji viši proizvod iz kategorije nege lica, dobijete poklon, akcija traje do 10. 11. A ako kupite mineral 89, neovadiolit, Active Flowage ili Flowage, kako se ovo da ga zove, Idealija, Normaderm, Aqualia, Thermal i Nutri, Loži, pa da sam dobro ovo. Dobro, da uzmem ja sad ovaj mineral. Mineralni cool, oni više kao serum neki hidratanti. Šta da uzmem i dobijem poklon? Ako kupiš mineral ili neki od ovih proizvoda, dobiješ poklon. Ne znam šta je poklon, to ne znam. Ajde da otvijem šta je poklon. Evo, ovo će nam sve uskoro trebati. Ovo imamo, ovo je super. Ovo imamo, ovo nemamo. Ovo bismo možda mogli da probamo sad za bebu. Ovo imamo, pomoćno mi se ovo nam uvek treba i to imamo. Ovo ću sada da kupim. Treba nosim Tari u vrtić. Ukoliko ne znate kako postati član Mama Beba kluba, mislim da ima nekim od naših storija, možda stavimo i highlights, ali svakako imate na Lilijevom sajtu ili na Lilijevom Instagram profilu. Ja sam se učlanila kad sam rodila Taru, sad ću da im da li mi treba da obnovim članstvo možda. I ovi sokići su na popustu,
Vidjet ćemo kakva će mi ova druga beba biti, da li će teti da pije ove kupovne sokići, da jede ove kašice, možda bi mi život olakšalo, ali dobro, nema veze. Doći ću ja sa Marijom posebno, pa ćemo krenuti u kupovinu, onu prvu koja mi treba za bebu. To sam već sam vam pitam vas da li hoćete, ali ja sam rešila da to svakako snimimo. I evo akcije Mama Beba kluba, imate na dva paketa 10% popusta. Kaže, najniža cena pelena. Jeste povoljno. Malo pre smo ćaskile nas dve o tome kako je Tamara zaista jako brzo uspela da se porati u onu devojačku formu. I znamo da se posle trudnoće onako i hormoni uzburkaju, ali tvoje lice zaista blista. Evo danas vidimo da blista i bez šminke. Hvala ti, Marina. Dobar dan svima. To je izvod Viši. I ja ga koristim i oduševljena sam i imala sam priliku da sarađujem i da koristim neke dvije. Da mi neko dirao, bre! A gdje si? Juče sam te videla u nečemu crvenom. Bila sam, moram da je ljubim u nogu. Ljudi, bilo je ovo sve od ovog vloga. Vidimo se u sljedećem. Mislim da će isto biti vlog. I onda, ništa, držat ćete mi palče, ali to ću vas moliti i u sljedećem vlogu. Ljubim vas, vidimo se, ćao!